Veliki šef odmah je kaznio reality učesnice zbog nepoštovanja pravila. Pre dva dana došlo je do žestokog obračuna između Bojane Pavlović i Marije Malivuk u pušionici. Obezbeđenje je reagovalo munjevitom brzinom i razdvojilo reality učesnice. Sukob je nastao kada su pomenute devojke i Anđela Šparavalo razmenjivale psovke i uvrede. Osim verbalnog, došlo je i do fizičkog obračuna. Malivuk je rukom okrenula glavu Anđeli, što je rezultiralo opštim sukobom i svađom, gde je došlo do čupanja, guranja i udaranja. Zbog intenziteta svađe, odnosno fizičkog obračuna, uletelo je obezbeđenje koje je jedva uspelo da razdvoji ove dve pomanitale devojke. Bojana je odvedena u zatvor nakon incidenta, a sve tri su žestoko kažnjene. Bojana je kažnjena petomesečnim honorarom, dok je Anđela i Marija kažnjena sa tromesečnim honorarima. Sada je na društvenim mrežama počelo da kruži fotografija na kojoj se vidi jezive povrede koje je Bojana zadobila. Vide se rane na njenom oku, licu i vratu. Produkcija je odmah ukazala neophodnu pomoć, pa je dobila lekove protiv bolova.